se radi krvna slika pre i posle, da šećer padne. Neka ovu... To je jedan znak, samo izvinjam se. To je jedan znak da, znači, aha, pada šećer, pa onda možemo i tu da delujemo. Nema pritiska krvnog, pa možemo i tu da delujemo. Nema problemi sa jetrom, pa možemo i tu da delujemo. Zglobovi, možemo i tu da delujemo. Otvaramo neke nove teme, a stigli smo do samog kraja emisije. Neka nam to ostane za neko novo izdanje i neka gledaoci budu onako malo u enigmi da ih ostavimo. Samim tim verovatno će se javiti i da vas čuju preko telefona onako uživo. Hvala vam što ste bili moj večerašnji gost. Bio Eliksir je naravno opet bio sa nama. Vidjet ćemo se u nekoj narodnoj emisiji. Ja bih samo da kažem da pozovem opet, volio bih da prvo pozovem moje prezime Veličkoviće, pošto ih ima puno na jugu Srbije. Pošto kukaju da nema i posla tamo, da se uključe svi, pozvali sve ljude koji vide nekako svoj interes u ovome, svoju ljubav ili bilo šta, da se uključe i da bukvalno se pridruže nama i da zajedničkim snagama delujemo. Hvala vama, bili ste jako ljubazni. I vi također. Poštovani gledaoci, imali ste priliku da čujete Slobodana Veličkovića, osnivača, a sada i savjetnika ordinacije Bio Eliksir. Naravno, do sledeće emisije ostanite uz program Televizije Kopernikus. Prijetno!